I prossimi ljudi Jankov ovde danas, ljudi moji, će vam da pravimo reakciju na jednu, još jednu pesmu. Žao mi ljudi što dugo nije bilo klipova. Znači, juče je bilo Sparina, planirao sam da snim klip. Sam malo da padnem u nesvest. Ali, okej, sam ljudi, sve u red. Sve u redu i sad ćemo da snimu klip. Spravimo reakciju na Superman Joe, isti youtuber. Evo, samo da damo like. Evo, dao sam da like. I mi možemo da krenemo. Idemo, 3, 4, pozor, sad. Anđo, kak? Anđo, kak? Ako ne znate, ovo je, znači, ovaj voditelj svega ovoga, znači, to je najluđi Balkanac koji prevodi utakmice. Da vam kažem, uskoro će Brawl Stars klip, ja snimam samo reakciju, zato što igrao sam Brawl Stars, stvarno ne mogu da snimam. Morao sam nešto da snim, dugo nisam snimao klip, zato, eto, snimio sam odlučio sam danas da snimim klip. I tako, zato, mislim da bi trebalo da nastavimo, zato, ajmo. Ajmo. Nikada obično. Ko je Superman Joe? Se će je poznat. Ko je Superman Joe? Ako ne znate, ovo nije srpski, probao sam da nađem srpski prevod, ne. Nije ni hrvatski, ni makedonski, ovo je bosni. Ovo je bosanac, snimio ovaj klip, zapratite ga. Naravno i mene zapratite, imamo, još malo nam fali, znači ljudi, zapratite me i možda snimim neki poseban klip, zato nastavljamo. I još jedno, ne vam kažem, nisam mogla da stavim fiske, mrzilo me, ali ok, sad da više ne prekidam, idemo dalje. Vidi, vidi. Gura. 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 Nikada običan. Superman Joe. Gledajte ovaj gol, samo da malo vratim. Znači, evo ga. Kakao gol. Gledajte samo ovo. Različiti klubovi, a u svakome trofej, to je Superman Joe. Znači, kakav go, znači, reši na vas. Medalja u rukama, osjećanje poznat, to je Superman Joe. Godine se nižu, moja klasa se gradi, svaki dan sve bolji, bilo je vrijeme da se nagradi. I na Hemski Bayer, to je moje novo mjesto. I eto ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Bio je malo kratak klip, ali šta ćete? Nemam vremena za ništa bolje. Za nekih dana će biti novi klip, zato uživajte mi. I veliki, veliki